Zdravo, devojke, što ste sad tužne? Razmišljale smo o tome kako da zaradimo novac. Mila je predložila da otvorimo salon. Ja ću farbati kosu. A šta će vam novac? Novi iPhone uskoro izlazi, a nama je potrebno još samo malo novca. Da, malo. A možda da otvorimo neku prodavnicu? Pripremimo limunadu. Ne, svi prave limunade. Prodavnica? To je dobra ideja. Onda da otvorimo McDonald's? To je to, McDonald's. Kako se toga ranije nisam setila? Ali odakle vam novac za to? Za proizvode, pakovanja, za sve. Moj tata je zaboravio kreditnu karticu. Zar se neće naljutiti? Ne, neće ni primetiti. To će nam pomoći. Ali McDonald's već postoji. Treba nam nešto posebno. Posebno. Aha, a da otvorimo McDrive? McDrive je dobra ideja. Ja volim tamo da idem. Odlučeno je, devojke. Danas otvaramo McDrive. I prvo treba da smislimo ime. Ime. A da ga samo zovemo McDrive? Možda McDrive. A ne, treba nam nešto specijalno. Možda trolejbus Mac. Ili minibus Mac. Ili bike Mac. A ne, ljudi će dolaziti kod nas kolima, a ne biciklima ili autobusima. Ja predlažem Karamelka Drive. Karamel McDrive. Glasat ćemo. Ko je za Karamel McDrive? Odlučeno je, bit će Karamel McDrive. Dobro, a sada moramo da nacrtamo meni, znakove, postere ili nešto. Da, definitivno nam je potreban veliki znak sa našim imenom. Treba nam i znak sa cenama. Da, i meni i sve to. Da li neko zna da crta znakove na kompjuteru? Pa, ja mogu da pokušam na telefonu. Mila će da crta znakove. Hajde da smislimo jelovnik. Pa, mislim da glavna hrana treba da nam budu burgeri. Onda nam je potreban i pomfrit. Onda su nam potrebna pića. Coca-Cola, Fanta, Sprite. Sve isto kao u McDonald'su. I moramo da imamo Happy Meal. Happy Meal, nagice, salate. Sastavila smo jelovnik. Sada nam je potrebna lista stvari. A hajde, evo zapisujem. Kotleti, rolnice, sos, pomfrit, Cola, Fanta, Sprite. Već sam nacrtala naš znak. Karamel McDrive. Neka ga odštampaju. Spisak proizvoda je gotov. Sada je ostalo da kupimo to. I da pokupimo naše banere. Devojke, potpuno smo zaboravile glavnu stvar. Kutije kao u McDonald'su. Čaše. Happy Meal kutije. Zaustavit ćemo se u McDonald'su. Devojke, hajdemo. Prvo treba da pokupimo znak. Hajdemo. Vidite, sastavila sam mali jelovnik. Imaćemo karamel burger, cheeseburger i thick burger. Cool! Devojke, naš poster je spreman. Pogledajte. To je naš Happy Meal. Ovo je salata od povrća, nagici, naša pića, Coca-Cola, Fanta i Sprite. Cool! Karamel burgeri, cheeseburger i thick burger. A od pomfrita, veliki i besplatna karamela, srednji i besplatna karamela i mali i besplatna karamela. Zašto piše besplatna karamela? Na engleskom pomfrit i imamo besplatnu karamelu. Leona, šta je s tobom? Pokaži nam. Pogledajte, ovo je za pokupljanje. Tu ćemo im davati hranu. Dalje, Karamel McDrive sa strelom. Ova strelica pokazuje gdje ćemo biti. A ovo je za kasu. Karamel McDrive, to je naše ime. I konačno, naša akcija 1+1=3. Cool, i ja imam stikere, pogledajte. Karamel McDrive možete uzeti, skinuti i zalepiti. I sada ćemo ići do prodavnice. Imam ogromnu listu proizvoda. Pitam se da li gospodin Ruslan ima puno novca na kartici. Biće jako neprijatno na kasi ako ne budemo imale dovoljno novca. Pa, stigle smo u metro. Hajdemo sada u kupovinu. Zemički, kotleta, paradajza, salata, sira. Da? Pa, dobro, hajdemo. Brže. Idem. Pa, dobro, devojke, hajdemo. Idemo. Tako, imamo Coca-Colu, Fanta i Sprite. Idemo dalje. Idem. Treba nam 2 flaše ulja za pomfrit. Da. Također su nam potrebni krastavčići za burger.
burger sos. Aha. I onda kotleti za burger. Da, ukusno. Da. Moj omiljeni pomfrit. Velike zemičke za velike burgere. Da. I sada kada smo kupile sve što nam je potrebno, idemo do McDonald'sa za kutije. Idemo! A sada smo u McDonald'su. Kupit ćemo meni i onda ćemo imati kutije. I tako, društvo, pogledajte! Napravile smo ceo zid od kartona. Pogledajte samo koliko je cool. A ovdje ćemo napraviti prozore. I ovdje će biti za pokupljanje, negde ovdje će biti za kasu, kao u pravom McDonald'su. A ja ću napraviti prozore. A Mile i ja ćemo zakačiti znakove. Vidite, koliko su samo upadljivi. I prvi prozor je spreman. A evo i drugog prozora. Ovdje će oni doći i pokupiti ono što su naručili. I naša kasa je gotova. Pogledajte, kao u pravom McDonald'su. Molim vas, dajte mi 3 Happy Meala. Evo stiže odmah. Zakačile smo sve jelovnike i sve je spremno. Zdravo, slobodna kasa, dođite. Hajde da ne gubimo vreme. Prionimo na posao. Aha. Bile smo u McDonald'su i uzele neka pakovanja. Za Pepsi, pomfrit, burgere i Happy Meal. Da. Sam odgovorna za kotlete. Sada moramo da raspalimo ugalj. A Melka i ja ćemo spremiti sve ostalo. Pa, za burgere nam trebaju zemičke. Moramo precizno i pažljivo preseći na pola. Ja ću spremiti pomfrit. Kako bi to uradila, moram dobro da ga ispržim. Ulje i krompir naravno. A ja ću napraviti piće. Zatvorit ću i probat ćemo. To nam je potrebno. Jej, to nam je za mušterije. Nema veze. Napravit ćemo novu fantu. Da. Hajde, Amelka. Također ćemo napraviti Sprite. Za burgere su nam potrebni paradajz i krastavčići. Režem moje omiljene krastavčiće. Kako ukusno. Ovo je za mušterije. Ruke k sebi. Potrebne su nam igračke u svakom Happy Mealu. Imam 2 miniona ovdje. Daću moje igračke. Evo neki Kung Fu Panda. O, evo još jednog sa zlatom. Neko će biti srećan. Hajde da vidim sada kotlete. Moraju da budu dobro zabibereni i posoljeni. Ulje je spremno, sada samo da dodamo krompir. Čekamo 10 minuta i gotovo je. Ugalj je spreman, sada počinjemo sa prženjem. Hajdemo! O, fantastično. Veoma sam gladna. Ne, to je za mušterije. Pogledajte vi ovo. I sir se topi. To je nerealno. Kosmičko legendarno. Najbolji burgeri. Pripremila sam zemičke. Sada možemo da pripremimo burgere. Namazat ću ih sosom. Krastavčići i luk. O, kako lepo izgleda! A sada kotlet. Paradajz i zelena salata. To je za mušterije, Amelka. Burger Caramel McDrive je spreman. Samo ga pogledajte. Wow, toliko je veliki da ne može ni da stane u kutiju. Pa ja sam spremila pomfrit. Amelka, to je za mušterije. O, šta bre? Imamo Caramel McDrive kod kuće.
Moram da idem da vidim. Možda ima nešto ukusno. Zdravo, dobrodošli u Caramel McDrive. Amelija, ne razumem, šta je ovo? Moje drugarice i ja smo odlučile da otvorimo McDrive. Wow, cool. Kao pravi McDonald's. Pa šta imate? A ovdje imamo burgere, salate i pomfrit. Wow, karamel burger, cheeseburger, veliki burger. Ja mislim da ću poručiti veliki burger. Odličan izbor. Kakvo piće želiš uz to? Hoću Coca-Colu. Dobro, kakav pomfrit želiš? Imamo veliki, srednji i mali. Ok, uzet ću malu. Hoće imamo i Happy Meal. Happy Meal? Ok, kupit ću Happy Meal od Amelke. Da, i onda ću imati veliki burger i Coca-Colu. I mali pomfrit i Happy Meal. Zapisala sam poručbinu. Idi do prozora za pokupljanje. Hitna poručbina, tik burger, mali pomfrit, Happy Meal i Coca-Cola. Dobro, pevno, trči. Vaša Coca-Cola. Wow, ovo je kao pravi McDonald's. Pitam se da li je i ukus isti. Da li ste vi kojim slučajem išli u McDonald's da bi kupili Coca-Colu? Ili ste je baš sami pravili? Da, sve smo same uradile. Sve. Ok, a sada pomfrit. Vaš pomfrit. Da vidimo kakav je ovo krompir u pitanju. Čak i pakovanje isto kao u McDonald'su. Jeste li sigurni da nisu iz McDonald'sa? Ukusno. Kao u McDonald'su. Fantastično. I sada vaš burger. O, Big Mac. Veliki burger. Wow. Ovo je Royal Burger. Da probamo. Fantastično. Ovo je Leonin tajni recept. Ukusnije nego u McDonald'su. I vaš Happy Meal. Happy Meal. Znam da je uvek neka igračka u Happy Mealu. Hajde da proverimo i to. Kung Fu Panda. Ok, čekaj. Jel ovo ima još jedna igračka unutra? Jel ovo neka promocija? Wow, i minioni. Naišao sam na zlatnog miniona. Cool. A novac? Pa, ovakav Caramel McDrive sigurno košta puno. Daću vam sve što imam. Evo. Hvala vam. Dođite ponovo i pozovite prijatelje. Nemojte, prva mušterija. Pogledajte koliko smo zaradile. Odlično, naš Caramel McDrive radi. Svi dođite, otvoreni smo. Buda.